Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama. Na našem kanalu emitovan je snimak koji je nastao 1. januara, znači dan posle Matejevog nestanka u Beogradu. Na vaše insistiranje mi ćemo ga večeras analizirati. Autor ovog snimka je Matejev prijatelj, a snimak je namenjen Matejevom ocu. I vidjet ćemo deo po deo u stvari o čemu nam on govori. Prvo što mi je privuklo pažnju u samom početku ovog spornog snimka je to da je Matejev prijatelj nekoliko puta spomenuo reku. I šta smo vam mi govorili, evo vidite sad ta ograda. Onako da je išao u rijeku. Znači nije mogao upast, meni je ta ograda do priko pasa. Iza ograde, evo vidite, još je ovaj komad ima jedan. Šta mi vidimo ovde? Ovde njegov prijatelj govori kako on sumnja da je Matej imao bilo kakvu mogućnost da upadne u Savu. Kaže da je ograda relativno visoka, otprilike do pojasa njegovog i Matejevog, i da je čak kojim slučajem i pao preko ograde, pao bi dole na potporni zid i da bi, s obzirom da nije velika visina, on ustao i vratio se nazad. Rijeka je plitka, sve šta nosi da je upa. Evo ima tamo brod i moga je izaći, ima je ono. On je izuzetno dobar plivač i kako nam objašnjava njegov drug, on bi nizvodno plivajući, bez ikakvih problema, došao do brodića koji su usidreni u samu obalu i izašao napolje. Mi naravno znamo da je ovaj momak donekle u pravu i da je Matej bio izuzetno sposoban kao plivač i ima veliko iskustvo sa brodićima i da je on bezbroj puta, znači, sa brodića skakao u vodu. Doduše, radilo se o moru, ali da bi bez ikakvih problema se snašao i ovde u Savi. Našao sam Takođe, ovaj momak kaže da su oni preko dana, znači odmah kada su ustanovili da je Matej nestao, pretražili i nekoliko napuštenih magacina koji se nalaze nizvodno od Gotika. Imao iza neke napuštene hale, to smo pogledali. Ovaj momak je pretpostavljao možda mu se nešto slošilo i da je ušao u neki od tih magacina da bi se oporavio. Zašto on ovo pretpostavlja? Najverovatnije zato što i mi znamo da kada je Matej odlazio iz društva, on je rekao da ide do toaleta. I najverovatnije da momak pretpostavlja da je on otišao u isti zato što mu je pozlilo od velike konzumacije viskija i vina. Međutim, ono što je meni najčudnije do sada u ovom izlaganju, zašto se nije pitao, pa dobro, zašto se ne vraća iz toaleta? Možda je on tamo pao. Šta je sa mojim drugom? Zašto se ne vraća? A samim tim je već 2 puta rekao da je imao informacije da se u samom klubu i van kluba desila po jedna tuča. On spominje 2 tuče. Ta tuča druga kada bila, ona je bila tu ispred. Na osnovu ovoga što je ovaj momak rekao, ja pretpostavljam da je on prvu tuču koja se desila najverovatnije u klubu možda i video. A za drugu je čuo, iako je nije video, jer kako kaže, većina gostiju su bili izuzetno mladi momci. I obično kod mladih momaka, a i kod devojaka, sve što se desi u klubu i van kluba prenosi se i brzo se čuje kod svih. Znači, neko je od vani utrčao i rekao je, ljudi, napolju se desila ta i ta situacija. A što je još interesantnije, mladi danas ne samo da pričaju od usta do usta, oni to i snime svojim telefonima.
i emituju na društvenim mrežama, da bi skupili što više lajkova. Činjenica da se nešto desilo, a da to svi ne znaju, apsolutno pada u vodu. U tom klubu, u tom trenutku se nalazilo par stotina mladih ljudi i po proceni ovog mladića isti nisu bili opasni. I što smo vam bili rekli, u klubu su stvarno bili sve mlađa ekipa. Nije bilo, kažem, opasnih ljudi, tako nešto. On nije primetio ni jednu opasnu facu, kako on kaže. Ali da vidimo šta dalje kaže ovaj Matejev prijatelj. Ali evo, ako ikako nasilje je bilo, ko što smo rekli, nije on mal, nije njega mogao jedan čovjek nekako spremio u džep i negdje od njih. Znači, čuli ste šta ovaj momak kaže? Da Matej nije bio tako mali i da ne može njega svako da spakuje u džep. I da je on izašao napolje. I da je možda imao neku konfliktnu situaciju. Ovaj momak je mlad, jak i spreman da pruži otpor. Ne može njega svako da savlada. Osim da ga nisu oni možda uhvatili i stavili u neki podrum. Ili eventualno da se desilo da nikad nije izašao iz kluba i da su ga ispremili u neki podrum. E sada, ovdje se pojavljuje velika nejasnoća. Na koje on to ljude misli? Ako kaže da u ovom klubu nije bilo opasnih ljudi, ko su ti odjednom koji su se možda od nekud pojavili i da baš procene da je Matej ta osoba koju treba iz nekog razloga staviti u podrum? Koji je to razlog? Da li je to novac? Da li je to neka osveta zbog nečega? Ili uklanjanje svedoka zato što je nešto saznao? A šta je to Matej mogao da sazna ili da vidi u tom klubu, a da ostali to nisu mogli da vide i znaju? Onda on kaže, za iste treba pitati radnike obezbeđenja. Ali evo, vi ne znam, možete saznati ko radi u klubu, koji su to ljudi ili oni veze s takvom mafijom. Znači, na koje je on to momke mislio koji su toliko opasni i moćni da se ne plaše niti radnika obezbeđenja, niti eventualnog prisustva službe, niti da se plaše dve ekipe Splićana i Zadrana, koji bi se u jednom trenutku najverovatnije pobunili i rekli, pa dobro, a gde nam je drug? Koga je to odveo? Gde se on nalazi? Ovde je ovaj momak ostao nedorečen. I ja se pitam zašto. Ako je rekao možda ga drže u nekom podrumu, konkretno je morao da precizira na koje to momke on misli. Šta je to Matej mogao da uradi i kaže ili da zna da bi ga neko strpao u podrum, a da ostali su nevinašca iz njegovog društva i da nisu zaslužili isti tretman? Meni, posle ove izjave oko podruma, deluje da ovaj dečko možda nešto zna, ali da o tome neće da govori. Pošto je ovaj snimak bio namenjen navodno Matejevom ocu. I dok je ovaj snimak rađen, mladić nije znao da je Matej izašao iz kluba i da je napravio jedan mini maraton po Beogradu. I da nije bio u podrumu, kao što svi znamo. I apsolutno se slažem s njim da u tom trenutku u ovom klubu nije bilo opasnih faca. Ja ne znam šta je van, uglavnom vidite, tu je tih 10 metara ograda, a nije mala, i rijeka koja nije duboka. Ja ne znam šta njega navodi na to da on može biti u vodi i opet po treći put tamo. Da li ga je nešto ili neko pitao, molim te snimi mi to, jer možda postoji mogućnost da je Matej upao u reku. On prosto ne veruje da se to desilo, ali se uporno vraća
na tu priču, od samog početka. Što znači da je njemu to neko sugerisao. A da li je to neko iz Matejeve porodice ili neko ko je njemu na neki način jako blizak, to ne bih znao. U svakom slučaju, na to pitanje samo može da nam odgovori autor ovog snimka. Takođe ste komentarisali da u tonu glasa ovog mladića ne vidite zabrinutost. Možda je malo i mamuran, ali sama činjenica da je došao na to mesto i da je sve to snimio pokazuje njegovu zabrinutost. Znači, sliku jednog mladića totalno šokiranog od same pomisli da je njegov prijatelj nestao. On ne može da veruje u to i tako izvuči. Druga stvar koju ste komentarisali su stepenice koje su polivene vodom na samom ulazu u klub Gotik. Ne znam šta je tu čudno. Veče pre toga bio je doček Nove godine. Popila se velika količina alkohola. Ujutru kada je došla, znači, spremačica koja održava higijenu u tom klubu, možda je zatekla neki nered i polila je kofu vode da bi isti sprala. To možete videti ispred svakog kluba 1. januara ujutru, jer gde su mladi ljudi, ima i velike količine alkohola, nekome pozli i normalno je da se ujutru stepenište opere. Međutim, zašto je Matejevim prijateljima trebalo toliko mnogo vremena da primete da je Matej nestao, saznaćemo u sledećoj čudnoj priči. A do tada vas pozdravljam.